Četvrtak. Sve je bre, Ana, sranje. Potpuno sranje. I muškarci su sranje. Sve je sranje. Kako ti ono kažeš? Coca-Cola i osme. Dečka. Uloga koja je legendarnoj Sonji Savić donela pulsku Zlatnu arenu. Miniserija Šećerna vodica. Četvrtkom u 21 na RTV1. Priznaj! Priznaj, veštice! Udaj, priznaj da ti se sviđa moj maturi! Priznaj! Divan čovek, nosat čovek!